Ali moje želje su uglavnom ništa, potrudit ću neostvarive se. Danas. malo smanji doživlje, da ne kažem. Da, ispunit će nam se želja ukoliko zamislimo pravi zimski dan. Dakle, ništa se bitno ne menja u Srbiji i dalje ostaje vrlo hladno. Sada je -7 na Kopaoniku i u planinskim krajevima će temperatura tokom čitavog dana biti ispod nula, a vrlo brzo taj slučaj biće i u nižim krajevima, tačnije od petka ćemo imati par ledenih dana uz temperaturu koja neće prelaziti u plus. -1 sada je u Beogradu, baš kao i u Novom Sadu, 0 stepeni izmereno je u Nišu, a najviša dnevna na teritoriji Srbije kreteće se do 4. Podeljka, koliko je prognozirano za krajnje severne predele zemlje. Na području Vojvodine, Beograda i Timočke krajine povremeno će tokom dana biti uslova i za kratkotrajne sunčane periode. U ostalim krajevima oblačno, mestimično sa vrlo slabim snegom ili susnežicom. Dakle, dobra vesti s obzirom da smo prethodnih dana u pojedinim krajevima Srbije imali nevolje kada je reč o velikoj količini kiše i snega. Danas bi trebalo da bude znatno manje padavina. Evo šta nam donosi ostatak ove nedelje. Dnevna temperatura svakim narednim danom biće u padu i upravo zato ćemo imati te ledene dane. Kao što rekoh, od petka ulazimo u minus. Dnevna temperatura nigde neće biti u plusu, ali je dobra strana to što će biti uglavnom suvo u većem delu zemlje. Mestimično će na jugu biti padavina malo više u vidu kiše, susnežice ili snega u odnosu na severne i centralne krajeve Srbije gde će ostati suvo, ali dakle prava zima se nastavlja uz ledene dane i onu malo lepšu stranu, a to je da ne bi trebalo da bude obilnih padavina.